Dobar dan, majstori moji, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo, ovo danas neće biti klasična recenzija, pošto smo recenziju ove Aku brusilice Einhelove već radili. Današnji video naravno radimo u saradnji sa prijateljima kanala www.superalati.rs gde možete nabaviti sve Einhelove alate, ali i alate svih ostalih proizvođača. Svakako posetite njihov sajt. Radili smo test ove brusilice, u pitanju je Einhel Professional, njihov model. Radili smo test sa baterijama od 3 i od 4 amper sata koje su sealed, najnovija njihova generacija ovih baterija. Ko nije gledao recenziju može da pogleda da bi se upoznao sa tematikom cele priče. Nakon recenzije bilo je nekih pričica da nije brusilica maksimalne performanse mogla ni da pokaže zbog toga što su korišćene baterije od 3 i od 4 amper sata, nego da sam trebao da koristim baterije od 6 ili od 8 amper sati. Sad, ja nisam bio lenj, pošto nemam baterije od 6 i od 8 amper sati svoje, jel tako? Kontaktirao sam ljude iz Einhela, izašli su mi u susret i pozajmili su mi baterije da mogu da snimim test sa tim jačim baterijama. Tako da danas ćemo samo da zapravo snimimo testiranje ove brusilice, recenziju smo već radili, snimit ćemo sa baterijom recimo od 8 amper sati, ona je trenutno na 100% napunjenosti ovde, ko što se može videti, i u režimu od 8 amper sati. Pošto ovo su multi-amper baterije, neka druga priča, nevezano sada za ovo, koristit ćemo u najboljem mogućem režimu koji je za ovo što nama danas treba. Ako bude bilo potrebe i šesticu, a koristimo, i ona je na 100% i u režimu od 6 amper sati. Ako reši, a poruči ovu brusilicu od prijatelja kanala www.superalati, na poklon dobija KVB set abraziva. Znači, unutra se nalazi 5 reznih ploča, 2 flap diska, od kojih je jedan granulacije 40, drugi 80, i dobija se jedan set zaštitnih čepića za uši. Znači, samo za pratioce kanala koji u napomeni napišu Zona alata prilikom poručivanja. Idemo da radimo. Ovo je 20-20 profil, idemo generalno manje više sve isto kao što smo već radili na prethodnom testu. Prošli put u testu na ovome sam zaustavljao ovu mašinu. Sada, koliko vidim, apsolutno nikakav problem nije za rad. Sad ću staviti i novi rezni kamen da možemo da iz komada ovo ovde isečemo.
Da vam ja kažem, druga mašina je u pitanju sa ovom baterijom od 8 amper sati. U jednom trenutku sam uspeo da je zaustavim, sada ćemo opet da ponovimo da vidimo. Uspevam ja nju da zaustavim. Idemo i čuveni test sečenja poluosovine, nov abraziv, da vidimo kako će to odraditi. Baterija 8 amper sati trenutno na 73% napunjenosti. Aha, uspeo sam da je zaustavim, ali na kraju baterija na 65%. Sad, prošli put smo koristili abraziv granulacije 40, isti taj abraziv KVB granulacije 40 koristimo i sada. Na mašini podešen maksimalan broj obrtaja, znači nema dalje od toga, i baterija na 65%. Ja nju evo opet zaustavljam. Neuporedivo je bolja situacija nego što je bila sa onim baterijama. Znači, ok, skroz ona odrađuje. Sad hoću nešto drugo da probam. Vidjet ćete. Ono što ćemo probati sada je abraziv granulacije 36. Već je malo korišćen, nije ništa strašno, još uvek je on jako upotrebljiv, da vidimo da li može da se koristi sa ovom mašinom. Što se tiče broja obrtaja, ja ću broj obrtaja malo spustiti, znači na nekih 6.500, pa ću probati, ako ne, podići ću to, ali ću vas obavestiti. Overload, zaštita se uključila, idemo na 8.500. Više mi mašina ne da ni da je uključim. Znači, zaštita od pregrevanja se uključila, znači pregrejao sam je, bukvalno. Ono što vam mogu reći sada, daleko bolje se ponaša. Ona nosi i 36-icu ovu, to je jako zahtevan disk. Znači, fiber je haos, ali vidjeli ste kako brije ove varove. Znači, mnogo bolja situacija, svakako sa jačim baterijama. Evo je.
I evo, majstori moji, da napravimo zaključak ovog ponovljenog videa o Einhelovoj Professional brusilici. Primetili ste i vi, nadam se, u videu da mašina sa baterijom od 8 amper sati ima daleko više snage. Evo, ostalo nam je 34% baterije ove od 8 amper sati. Znači, šta smo potrošili? Neki 66% baterije u ovom sada testiranju. Kažem vam, dosta više snage ima, dosta se teže zaustavi. Može da se zaustavi, ali ukoliko ne primenjujete preveliki pritisak, ukoliko iole normalno radite, znači nećete imati problem sa ovom mašinom. Svakako u odnosu na ove baterije od 3 i od 4 amper sata, razlika u radu je daleko veća po pitanju snage. Znači, dosta se bolje ponaša mašina. Ja sam uspeo i da je pregrejem i da preopteretim i sve sam to uspeo da odradim sa njom. Nije sporno, može sve to da se odradi, ali će ona završiti posao bez problema. Mislim da svakako je preporuka 6 ili 8 amper sati za korišćenje ako planirate neko brušenje, ako planirate neko lagano sečenje i tako laganije radove, onda i ove od 3-4 amper sata mogu da vam završe posao. I ovom prilikom hoću da se zahvalim prijateljima kanala www.superalati.rs na podršci svih ovih godina i vama da kažem da ukoliko ovu brusilicu poručite sa sajta www.superalati.rs, napišete u komentaru dole u napomeni Zona alata, dobit ćete na poklon ovu kutiju sa 5 reznih diskova, 2 flap diska granulacije 40 i 80 i čepićima za uši. Tako da to ide kao gratis za pratioce kanala Zona alata. Eto, majstori moji, to bi vam bilo to u ovom današnjem videu. Ako niste, prijavite se na kanal, posjetite sajt www.superalati. Ako vam se dopala recenzija, udarite like, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav od vašeg Gagija. Ćao!